situaciju, da meni bude, da sam ja haj, da mi je lepo, a oko mene je ono baš... Možda, možda i to je jedan od razloga, evo, lepo je pričati u grupnoj terapiji, zašto sam ostavio tu estradu, jer zaista je toliko toga lošeg oko nas, da ja sebi ne dozvoljavam da ja, ali ne svesno, nego posvesno izgleda ne dozvoljavam sebi da budem nešto raspevan, što snimam, nešto gala koncerti, nešto gala televizije. To će biti to. Kad je oko nas zaista nepesimistično u smislu da narod želi da bude pesimistično. Vrati, da ono se je strefilo što našom, što tuđom zaslugom, ali okruženje Srbije je jedna od, pa ja mislim, toliko pesimističnih zemalja nesvesno izazvano, da ja mislim da takva zemlja trenutno na planeti ne postoji. Skoro da sam siguran, ali bolje da kažem, mislim da ne postoji. Da. Tako da, ja sam samo eto, deo te većine koja je pesimistična u stvari. Da. Ne, čekaj, moramo da ga komentarišemo, pošto smo ovak mislim. Povlačenjem onih koji nešto znače, gubi se strašno na opštem planu. Ja recimo, kad slušam priču, ovo mi je slično, ti govoriš o 2000 na ovamo. To ti ista priča kao početkom 90-ih, što kad rokeri uporno pričaju, oni su, svi napadaju na Radnjaki, na talas koji je krenuo onda na televiziji, to je zato što su se povukli rokeri jednostavno. Oni su odjednom nestali. Ne samo, mogli su da rade na 100 drugih načina, nije morao da bude samo na televiziji. I odam zašto se pojavio onaj talas koji je naravno bio dirigovan od strane države, jer trebalo probuditi neke korene kao ljudima, ali na potpuno pogrešan način, sa lošom muzikom, lošim rečima i ostalim. Ali ako se povučili svi koji nešto znači, da je kao što je bilo pre nekoliko godina, Aleksandar Radović, pa Tijana, posle kažu mi nećemo više da učestvujemo na festivalima, pošto su nameštarke. Ako odu zaista najbolji, na što će ličiti festivali, na što će ličiti produkcija? Sve to, ja mislim čak da ti nisi optimista, ti to želiš nas da ubediš. Ko se bavi muzikom ne može pesimista. Ne može biti pesimista ko se bavi muzikom. A ja mislim da je poruka. Mislim... A da, reci. Ja se izvinjavam. Ne, ja nisam završi. Znala da se priča o optimizmu i pesimizmu u odnosu na muziku. Ali dobro, to ti na kraju godine. Na našu branšu. Ti si, mogu naper tu da pređem. Naravno. Ti si verovatno sebe tu sad negde video. Ja sam mislila da je postavljeno pitanje uopšteno u životu. Jeste, da li verujemo u nešto, da li smo optimisti? Pa muzika je moj život, prema tome ne odvojimo. Ali to je emisija, izvini. Samo odabrani mogu da se bavi umetnošću i nekim stvarima koje utiče na drugi. To znači kad bi pisci prestali da pišu, kad bi televizijski stvaroci prestali, onda čemu? Onda zaista ta... Zašto ste onda odabrani? Vi morate pušiti neko zrnce, ne, onda je suvište egoistično, ja nisam zadovoljan, ja sam pesimista, ja se povlačim. Ti nisi tu samo zbog sebe, nego verovatno si odabran zato što imaš glas, umeš da pišeš, umeš da predstaviš to što radiš. Muzici je kao ono ostalo od pre 20 godina, ako se sad povuče, zaista ne želiš da radiš i tvojim primjer prođu neki drugi, na što se ličiti onda muzika, a ne samo muzika, jer muzika utiče na mnogo toga drugo. Ja znam kad čujem dobru pesmu, ja odmah sednem za kompjuter i pišem. Jer to mi bude, umetnost se nadovezuje jedna na drugu. To ti lančana ono, reakcija. Pa ja mislim da je Roki ipak veliki optimista čim je danas nam ovdje. Dobro, ali zavisi kako upakujemo taj pesimizam. Pesimizam može da bude sjajna inspiracija za stvaranje muzike ili i to je istina. Kažu da su najveća dela nastajala kad su ljudi ostavljani. Govorimo o ljubavi, naravno, to je. Pa njegova velika ljubav ostavila ga ljubav muzika, znači njega će sad izleti kao i najbolji hitovi. Najbolji. Da, mene muzika ostavila, možda to. Neće biti to. Ja sam sad i Danka na redu. A ne, lepo da pričamo o ovome otvoreno, to je najbolje. Prirodna. Znači, ne umem da sakrijem, nažalost, kao Vanja. Naravno, ne. Ono što mi se dešava u životu, uspevam da sakrijem od ljudi koji su mi uslovno rečeno nebitni u životu. Znači, da li su to kolege na poslu ili na estradi ili recimo u Radio Beogradu, ali mislim da treba imati prijatelje i da pred prijateljem ne smiješ ništa da sakriješ. Jer prijatelj je taj koji će te, to govorim iz ličnog iskustva, koji će vas dići u trenutku kada mislite da tonete u životu. Bez obzira koji je segment života u pitanju. Ja sam iskreno, kao i Roki, veliki pesimista. Desi se nekad u životu da kažem, bit će bolje, ali to mislim da nije moj optimizam, već je to moja nada i vera da će doći neko bolje sutra, gde će meni biti bolje i ljudima koje ja volim, osobama koje ja volim,
i naravno na poslu i na svim poljima životnim. Tako da treba naučiti ipak biti optimista i treba se izboriti sa svim ovim što nam se dešava u životu i tako da nisam optimista, pesimista sam, im baš zato što, kako Vanja kaže, kada su ljudi pesimisti, onda izlazi iz njega ono najčistije i mislim da će da je ovo sad moje vreme, s obzirom da sam pesimistički raspoložena, da će moja pesma i moj glas baš sad zablistati. Mislim da kasnije kad se budemo igrali, ekipe će se zvati Pesimisti protiv Optimista, ali nešto kasnije. Mi upravo gledamo i slušamo taj glas na sceni. Pozdravite Danko, aplauz. Iz zlatnih polja i njivama okupanih suncem dolaze nam hrskavi vafli obogaćeni medom, najfinija krema posuta krančijem i seckanim lešnikom. Za celu porodicu ili samo za vas. San Mil Napolitanke, pionir. Za početak prijateljstva ili nove ljubavi. Poklonite desert u kome ćete zaista uživati. Prefinjeni ukus voćnog želea u sočnom zalogaju. Lovely, pionir. Hotel Izvor. Ovaj prestižni hotelsko-turistički kompleks će svoje goste očarati skladnom arhitekturom, modernim interijerom i najvišim nivom usluge i sadržaja, iz kog posebno ističemo wellness centar sa 9 bazena, preko 1000 kvadratnih metara vodenog gledala. Proverite vaš odmor u potpunom opuštenju. Hotel Izvor, Aranđelovac. Ona je ekskluzivna, nežna i topljiva. Istinski dragulj kome je teško odoleti. Diamond čokolada. Pionir. Frizerski salon Vojka, Novi Sad. Ljubazno i stručno osoblje, atraktivne i moderne frizure. Farbanje i nadogradnja kose. Kvalitetna nega vaše kose, vrhunski šparkov, profesional u preparatima. Prepoznatljivost, originalnost i praćenje svetskih trendova. Uživajte u lepom i prijatnom ambijentu našeg salona, a mi ćemo učiniti sve da odavde odete zadovoljni na smeni i da nam se ponovo vratite. Neka vaša kosa postane vaš zaštitni znak. Frizerski salon Vojka, radno vreme radnim danima od 11 do 20 časova. Subotom od 8 do 15 časova. Za početak prijateljstva ili nove ljubavi, poklonite desert u kome ćete zaista uživati. Prefinjeni ukus voćnog želea u sočnom zalogaju. Lovely Pionir. Sa izvora tebe više neću čekati.
došlo je vreme da se malo nasmemo, pričamo anegdote ili viceve, Roki. Ajde, ja ću na kraju. Zbog pesimizma. Ja sam pesimista, brate, ja ne pričam viceve. Dobar danka, brate. Ovo je dobro nasmešno što si rekao. Ne znam ja, ja volim da slušam viceve, ali ne znam da ih pričam i ne umem. Naprosto, onda neka anegdota. Jaca je ekspert za pričanje viceva. Neka anegdota onda, danka. Pa, anegdota, naravno, kad kažu anegdota, uvek treba da se setiš. Ima ih toliko. Ali, sećam se u vreme kada je bila emisija Od bisera grana. Jedna interesantna priča. Intervju Vanja Bulića i mene. Pevala sam Šta će mi život bez tebe, dragi. I na podijum je pitao on mene, kaže, a dobro, reci mi, jel imaš ti, kako si me ono Vanja pitao? Ono, ju, pošto sam iz Banata, iz Vojvodine i tako dalje, da li ima ono kod mene ju, rekao, ne, za to je zadužena Anđelka Govedarević. I ništa, to sam ja izjavila, naravno, to je Vanja stavio emisiju. Posle nekih par meseci, zima, Anđa Govedarević i ja idemo na Zlatnu tamburicu i ona u Novi Sad. I ona je naravno gledala to i zove me telefonom, kaže, a ti si... Danka, rekla si, kaže, da sam ja samo zadužena, za ju, pa rekao, Anđe, to je istina. I ništa, to je prošlo. Naravno, žena se nije, to njoj bilo simpatično. I idemo mi za Novi Sad, ja vozim Poledica. I prelazimo Beški most. I kad smo prešli, polako, bukvalno 20 na sat, stvarno je bio led. I idemo, vraćali smo se zapravo iz Novog Sada i kad smo prešli Bešku, ja sam vozila polako, ali naprosto oni kolotrazi, pošto još nije tada bio, još nije, čini mi se, urađen Novosadski put. Zateturali smo se i sreća, naravno, bilo je jedan sat, dva, pa nije bilo saobraćaja. Mi smo se okrenuli, ali naravno ne na opačke, nego ujeli smo se ovako i ja sam samo pustila gas i auto se vratio u kolotrag i krenuli smo, a ona je dok je to išlo, ona ju i sve ju i kad je to sve naravno prošlo, meni su se noge ocekle, kad je sve to prošlo, ja kažem, Anđa, vidiš da sam bila u pravu, ti ne samo da pevaš u pesmi da jukaš, nego evo sad si dokazala da si ti zadužena za to. Ja tvrdim da je to jedina žena, ona prvo, Anđa je fantastičan pevač vojvođanskih pesama, i zapravo pogotovo sremačkih, jer je Sremica i zaista ona to najbolje radi. Lepo, Vanja. Pa, ispričat ću nešto što se nije ostvarilo, a moglo je, a i danas me ovako boli. Pripremili su ova skrivena kamera, kako se zove, ova na Pinku, ova što... Nemoguća misija. Nemoguća misija. Jer se znao, mesec danas su pripremali sa mojim klincima da mene navuku. Sa mojim bliznicima. Ja sam posle sasna celu priču, pričujem gore i ostali, ali je presudio moj stariji sin. Ovako su spremili priču. Kao jedan blizanac dolazi kod mene i kaže mi, tata, moja devojka je u drugom stanju. I ja moram se ženim. I sad kao ta priča završena i sad kad on ode, dolazi drugi kod mene i kaže, tata, jeste, ona je u drugom stanju, ali nije sa njim, nego sam. Kao sa ovim drugim. I sad tu dolazi njeni roditelji, sve su oni smislili priču, oni nisu pristali na to, naravno, moj stari istine. Ali sad u cijeloj priči ja zamišljam, mogli su da me navuku kao konja, samo su mi rekli, recimo, pošto su odbojkaši, a ja sam nekad igrao odbojku, samo da su rekli, da su doveli nekoga iz Partizana, da su ga doveli mene i kao da potpisuju za Partizan. Pravili bi budalu od mene, mislim da bi me šetali 6 dana i 6 noći. Na sve bih pristao samo da zaigraju u Partizanu, jer to mi je želja bila meni nekada, a sad i njima. Ali ovo, kad sam čuo te podlosti koje su pripremali, ali ne bi uspjeli uopšte. Ne. Zato što znam svaku devojčicu koja uđe u kuću.